Do sad smo realizovali dve obuke, to su obuke za ličnog pratioca deteta i za magacionere sa firmom Marmil, gde su podeljeni sertifikati, a trenutno se praktikanti obučavaju u dve firme, to su AD Drumovi i Marmil, za zanimanje putar i zanimanje prodavac robe široke potrošnje. Takođe, ZIP centar je raspisao i javni poziv za sve poslodavce zainteresovane za obuke na radnom mestu, gde će moći da dobiju kompetentnu i kvalitetnu radnu snagu kroz projekat gde će mladi se obučavati na isti način kao i putem projekta Znanjem do posla. Do kada traju svi ovi konkursi i kako se svi zainteresovani mogu prijaviti? Konkurs traje, dakle, 15 dana od objavljivanja javnog poziva, hajde da kažemo, može još jedno 15 dana slobodno da se prijavljuju. Mladi mogu, kao i poslodavci, da se prijave putem društvenih mreža, Facebook, Instagram stranica, putem našeg sajta ili udruženja ZIP centra ili Job Info centra, kao i pozivom na telefon 501 820. Dosta je projekata realizovano, da kažemo, i u prethodnom periodu, prethodnih godina. Kakva su iskustva? Iskustva su odlična. Mladi su prepoznali Job Info centar kao mesto gde mogu da dođu, da se raspitaju o tom nekom edukativnom putu i pronalasku posla. Neki koji su u potrazi za poslom dolaze kod nas da napišemo CV, motivacijono pismo, da zajedno apliciramo za neki posao, a moram da kažem i da preko 65% mladih je ostalo da radi nakon obuke kod istih poslodavaca, tako da efekti jesu značajni.